Od Zole vi muškarci mnogo treba da učite. Ja sam tražila čestitku Darko i rekla, on je meni sinoć poklonio ružu. On je meni sinoć... Nekim devojkama ovde ne ruža nije dovoljna. Ne mogu da pričam jer mi ometate, nemam koncentraciju uopšte. Ja sam dobila sinoć ružu od njega, to je zaista što je on želao da mi pokloni, a čestitku sam ja tražila da mi napiše i rekla sam da bih bila najsrećnija da mi napiše čestitku. I ti nešto i ostane? I on mi je napisao tu čestitku, tako da sam je na moju inicijativu dobila, da bila sam srećna. Zola, kažu, muškarci bi trebalo da uče od tebe, da li si saglasan? Ne, nisam to ništa. Pošto ona kaže da je dobila čestitku... Što si skroman? Ne, uvijek sam ja skroman. Ona kaže da je dobila čestitku na njenu inicijativu. Evo ja na moju inicijativu tražim od nje da bude najprimernija djevojka ovdje i najnormalnija i da je oženim ove godine ovdje u realitiju. Opa, jel ostaje u igri onaj 6. maj? Jel može ona na moju inicijativu da bude normalna? Čurđev dan je... Jel može ona na moju inicijativu da... Znaš, ponižava mene kako je na njenu inicijativu ona dobila čestitku. Ne mogu. Ajde ja na tvoju inicijativu... Kad ne osjećam da me neko voli, ne mogu, neću da budem vid manipulacije nečije igre, a posle realitija da udaram glavom o zid. Ti ne osjećaš da ja tebe volim, a ja bi trebao da osjetim ogromnu ljubav s tvoje strane, s obzirom da si prije 15 dana bila na drugom kurcu, više puta. I svaki put ću joj to reći, kad kaže da je ne volim i da manipulišem s njom. Hvala. Pitanje za Aleks. Da li si menjajući sebe zbog nekog izgubila samu sebe? Curo, ako te taj voli, treba da te prihvati onako kakva ti jesi. Slažem se, ali ja sam ušla u jednosmernu ulicu. I to je veliki problem. Zato što su bile isključivo emocije sa moje strane. A stvarno to misliš sada, tako da se svega? Da, da. Ja sam ušla u jednosmernu ulicu i emocije su bile isključivo sa moje strane, sa njegove strane. Ne znam šta je bilo, niti me zanima više. Inače sam bolestan još kad ovako čuje neko pitanje, odmah mi dodatno. Evo Marko Smiljić je dobro zaključio od ovog pomorskog do vazdušnog, sad smo stigli i na kopneni saobraćaj. Pa da, menjam saobraćaj, ja pričam sada, ti ćutiš. Dvoje drže da ne padne. Ti ćutiš, ja odgovaram jer je pitanje za mene. Nije mi dobro. Dakle ovako, dragi gledalci, upravo ste. Ne treba nikada menjati sebe zarad nekoga, pogotovo ne zbog nekoga koji je ovakav, koji jedan dan priča jedno, drugi dan drugo. Men jednu priču uništio mene, uništio Maju, uništio Dalilu, uništio sve devojke s kojima je bio. Mina Vrbaški ovde, devojka nije mogla da se oporavi od njega. Svaku devojku sa kojom je ovaj čovjek bio i on unakazio. Nije bio iskren, on voli samo sebe, voli pare, voli dobar honorar, voli da opravda honorar. Pa svi volite to, zar ne? Tako je, svi volimo, ali on voli najviše ovde, voli plasman i u tome se takmičio sa mnom, nažalost što sam shvatila iz nekih razgovora, ne voli nikoga ovde, ni o kome nema lepo mišljenje, da ne nabrajam sada muškarce da ne bi ušao u konflikte, jer ne želim nekim ljudima da dolivam ulje na vatru koji su dovoljno loše, tako da... Neću više nikada menjati sebe zarad nekoga, pogotovo ne zarad nekoga poput njega. Mislim da mene tek čeka sreće napolju. Ja izlazim odavde uskoro, ovo ne traje večno. Ja sam upala u neki začarani krug, ponašala sam se onako kako ne bi trebalo. Pogazila svoje reči, pljunula po samoj sebi. Da, to sam se uradila. Da, ja se vraćam na staro, samo mi malo treba vremena da se oporavim. Neću više nikada dovoditi sebe u onakva stanja. Ja ne znam šta je tebi jedna da kako ti neko nije umro. Čovjek me je lagao ovde, poigrao se sa mnom. Kada je video da sam bolje i da se oporavljam od njega, onda me je uzeo opet k sebi, kao što će sada uraditi sa Majom. Isto tako kada je video da je Maja malo bolje, da je krenula se zeza, da je ona sada pozitivan lik ovde. Da nije više budala kakva je bila kada je bila sa njim, sad će opet i nju da uzme pa i nju da unakazi kao što je unakazio mene, ali ja sebi više to neću dozvoljavati, pogotovo ne zbog ovog džibera ovde koji sedi, seljačina, alfa seljačina koji sedi sa ovim tigrovima na trenerci i glumi nešto, glumi nekog mangupa, u suštini on može samo ovde da prosipa te priče jer je napolju manji od makovog zrna, ne pitajte me kako znam. Dobro. Hvala, Aleksandra, Filipe. Ponoš, kako, ne znam da li treba išta da dodam. Od tigra došli smo do cicamaci. Misli, ne znam kako misli da nije dobro.
Da, mislim, jesu obukla crninu, pa bi možda i pomislili da nije nešto u redu, ali mislim da je sasvim u redu i mislim da se sasvim jasno iskristalizira u evo, dan, dva kad nismo zajedno, neke stvari se vide. Naravno da se vide. Mogu ja sad? Naravno da se vide da ja nisam luda, da nisam napravila ono sinoć bez veze. Zvao si Maju u rehab. Majo, jel te zvao? Ne moraš da potvrđuješ. Evo, jeste. Zvao je u rehab. Danas je isto sedeo sa njom, trebao sa Bilalom u rehabu. Nju i Bilala, šta je problem? Ma daj, to su fore, to su njegove fore. Bilala zove da ga ponižava. Ti si budala ako ideš tamo i da se ponižavaš i da te on, ova seljačina od 150 kilograma da te ponižava. Ne trebaš tebi to dozvoliš, ti si mlad i nemoj da praviš gluposti. Tako da, ništa ja nisam bez veze uradila i ništa nisam bez veze rekla. Sve ono što sam ispričala, obistiniće se! Ajde, šizofreničarko, kreštava. Majo, ti si sledeća, samo da znaš, ti si sledeća njegova žrtva, a ti vidi šta ćeš. Neću ja više, ja sam mu to rekla danas. Ovo se javlja. Da, ti si, evo ti ni manipulator. Rekla sam, ovo se više kod mene prođu nema. Evo ti ni manipulator. Koji Zvezdan crni, ovaj gori od svih, unakazio sve žene s kojima je bio. Zvezdan ima i gori. Sve žene s kojima je bio. Sve. Ne postoji jedna da je izašla normalna odavde, a da je bila sa njim. Svaka je izašla polupana. Hvala, šta je? Jel si ti na štulama to neki ima? Boga mi, Sanji ništa ne fali. Ani Jovanović takođe. Mo daj sve to. Eno je Dakica vodi van, ima svoje emisije, dali sa Dalilom. Da, pa se ovde raspadala, nije je bilo do života od tebe. Mo bilo je top. Van je emisija, dali sa Dalilom. Davio si je u bazenu. Mercedes zlatne boje. I ogradu završila, neke žive zdrav. Davio si je u bazenu, svašta priča o njoj, poliva je domestosom. To je muškarčina, znači. Dobro, hvala, hvala. Ajde, ovo je žena koja voli mene s ovom prezentacijom i ovim izlaganjem. Ne, ne ako volim. Želi znat već kad priča, ne, Bilal je prvi došao u rehabilitaciju, Bilal je sjedio prvi u rehabilitaciju, onda je došla Maja. Nisam ja sama došla, nemoj da laži, zvao si me. Da, nisi sama došla, ali Bilal prvi bio. Jel si ti došao u izolaciju prvi? Ali je Bilal prvi bio u rehabilitaciji, pričamo o rehabilitaciji. To ne znam. Ja govorim da se samo inicijativno pozvala nisam. Okej, ja nemam problem s tim, ja nisam u vezi da kažem da li sam te pozvao, da li sam... Ovo ono, nemam problem ni da te izjebem. E, nećeš. E, znam, da. E, nećeš. Ovaj... E, nećeš. Sad ću vam reći, ja ću baš sada da dokažem te reči koje je Aleksandra pričala i kao imaću nešto s Majom. U suštini on ne dokazuje ništa, nego voli, čovek je... Da. Kako je rekao Mića? Reci, Maja, sad. Da je upravo. To je to. Pokažem ništa. Žena sve upravo. To ne si. Ovaj, znaš kako? Ovaj, vidim ja, ja sam razgovarao neke stvari i priču sa Zolom vezano za neke stvari koje Aleksandra radi, vidi. Ja baleta nisam. Znaš, maksimalno... A šta si? Maksimalno... Seljačina. Aj, mogu završiti pa ćeš kreštati. Alfa seljačina, malo prije si rekla pa da... Pa ne možeš, malo pa ne prije možeš. Me ne pozna, sad ne jako dobro pozna. Ne možeš. Moramo razlučiti di smo. Razumiješ? Ova, jesmo poznanici, nepoznanici, bivši partneri, šta smo? Ovako... Ovaj čovjek je moj najveći neprijatelj ovdje, nažalost. Ej, Dalila! Nisam znala jebo da sam mamu, Dalila, vrati u nedrima. Jebi ga, taka nisam znala to. Takav flashback me pere s njom pa na Dalilu. Pa najveći neprijatelj. Ne mogu opisati. Najveći neprijatelj. Ona nema meni većeg neprijatelja ovdje od njega. Niko mi ne može Dalila. Biti veći neprijatelj. A ja imam traume od Dalile. Ja, ona ne može shvatiti da imam traume od Dalile. Od zlatog retrivera. Da. Traume. Traume od tog kreštanja, upadanja u riječ. Od tih nekih stvari, od tih scena, od tog poticanja na svađu, na agresiju, od tog zavađanja sa ljudima. Ja imam fleševe od toga. Jo, ne volim jadan, to. Ti? Ne želim to. Ne želim to. I evo i sad u svom izlaganju. Kako se svaka to slično ponaša i ludi ovde pored njega. Bože, da li je problem u svim tim ženama ili je problem u njemu? Šta evo, vam to budi u evo ženama ja sad pa su mogu pričat. Ovo šta djevoj... vam to budi? Dobro, aj možemo jedno po jedno. Ne može. Aj pa nismo, ne može! Nismo u Bujanovcu, u Šimanovcima smo. Ne može, ne može. Vidi, ne može. Ja mogu evo, da... Evo, seljačina priča ponovo o sebi. Ja sam bila tvoj izbor, treba da te sramota da me tako ponižavaš. Ali nema veze. A ti ponižavaš mene u cijelom ovom izlaganju. Ja ću kupiti BMW, a ti nemaš ni auto. Ja opet pokušam da budem fin i pristojan. Vidi, tiho. Ja mogu se isto koristiti. Janjuše! Ne mogu ja ovako. A tek kad budem počela da pričam šta priča o svima vama, neće vam biti... Daj, druže, di, evo, ko... Ja sam inače poznat pod... Ja inače ovako, moraš nešto znat.
Ajde. Ja sam nađu u prednosti. Metar ja sa ženama s kojima sam u vezi. Evo pričam voditelju. Što dalje od mene? Pričaj tamo. Dobro, daj, pusti me da pričam. Kravo degenerična. Ti si klošar. Šta ti je? Ti si klošar koji je potrošio sve pare na poroke i došao ovde, na žalost. Ja sam na poroke. Jebi ga, nije mu bilo do rijaliti, ja potrošio pare. I šta će, nema gde drugde nego mora u rijaliti. Pa je ljut na samog sebe što je ovde. Ali ovde si, na žalost. Ovde si, na žalost. Šta je sa mnom? Šta je s tobom? Ja sam mala maca, trenutno kako moraš nešto znat. Ja sa ženama s kojima sam u vezi ili u kombinaciji ili koje karam, ne znaju ni di sam, ni šta sam, ni kako sam, ni kako mišljenje imamo ljudima. To je opće poznato. Nađite jedan klip gdje ja nekoj ženi kažem ono što ne kažem ovdje vama za stolom ili bilo kome u lice. Nema toga kod mene. Nema kod mene spletki, Darko, 3 godine sam ovdje. Ima. Ja onaj trač koji kažem bilo kome od vas iza leđa, ja vam ga kažem ovdje pred svima. Zato nikad nisam mogao sa ženama ući u probleme preko naš ovdje ondje. Nema toga kod mene. Ne zna žena porijeklo mojih para, ovo, ono, kako ja, di, šta, s kim. Ja sam jednom samo pogriješio. Jednom pogriješio sa jednom ženom da bude 100% upućena u moj život. Prošle godine. Ne prošle godine, napolju. Svoje vremena. Prije realitija, da. Yes. I najebo sam i nikad više neće znat žene o mojoj porodici previše, o mojim prijateljima previše, o mojim mišljenjima previše, o nekim stvarima. Dogod ta neka žena ne bude to zaslužila, meni rodila dijete ili ja steko godinama povjerenje 100%. Pa ti si htjela da ti ja rodim dijete. Evo Jana i Zvezdan su godinama pa negdje, eto vidimo opet šta se desi. Kad ima jedan od drugog partnera 100% povjerenja, opet negdje desi se problem. Nikad ne treba žena o muškarcu, zna 100%, isto tako smatram ni muškarac o ženi. E, to je prvo pravilo. Hvala. Pa tu si pogrešio što si pričao sa mnom. Ma druže, to možeš, mlati muda, možeš mi se objesit za kurac. Da, ona drži nečim u šaci. Ma drži me za testi se. Ma drži me za testi se. Druže, mani me tih priča. Mani me tih priča, zamisli tebra da ja sad kaj nekoj ženi nešto što bilo kome ovdje ne bi rekao. Transparentno ili javno. Te fore klošarske, klasične obove. A zagonetno da se nešto smeje. Vidi, do popodne, do predvečer mi je slala čajeve i sendviče. Sad kad je, zato što si bio bolestan. Je načula nešto, da je ljudski, Maja, ono pokazala svoje pravo lice. Ako sam do sinoć bila, do pred dva dana, u stvari bila sa njim u vezi, da čujem da je bolestan, da se raspada tamo. Ja sam tebi rekao jutro, sajmo. Da, bila sendviče, čajeve, ali nikad više. Poslaću da pokupim sve stvari iz rehaba i tvoje pare, jer su to moje pare. Sve ću da ti uzmem. Ma popušit ću te kurac. Ma mogu da budem bezobrazan, vidi, 100 puta više neću da joj dajem na važnosti, na značaju. Ja sam tebi dala odnosa. Na važnosti i značaju. Neću kao poslije prvog odnosa. Eto, neću. Neću da dajem Aleksandri Nikolić ono što ona želi. Znaš šta je htjela u vezi sa mnom? Neću, mislim, ne znam, ne čujem se, bolestan sam, borim se s njom, ljudi, ispoštujte me, bar vi da se ne borim s vama. Dovoljno mi je ovo kreštavo, šizofrenično. Tiho! Vidi, Darko, ja sam sebi dozvolio u odnosu sa njom neke stvari koje meni ne prijaju. Gledao sam da sebe maksimalno posvetim njoj. Da nemam kontakt nikom... Da završim pored njega! Čovjek kaže, šta si mi sela tu, idi sedi za sto! Koliko me puta oterao? Dobro, možeš mi dozvoli da pričam. Laže. Sve što kaže laže. Dobra, mogu ja da pričam? A ja ću svaki put kada lažem. Ja mogu da pričam o tebi sve što ti lažeš. Ne. I sve što si ti slagala ovdje. Ne. I o sebi, o svom životu, u odnosu ovdje i s ljudima i svemu. Ti si najveći lažo. Nemam potrebu. Lažne emocije, sve zarad para radiš. Želi iz mene nešto najgore. Ne znam zašto to žena. Kako misliš to? Jer si prokockao i dao pare na poroke napolju. Kako misliš to? Možda ti kažem da sam za ovaj reality već uzeo pare. O što? I da znate da ništa ja ne moram. Ja ne zalazim u to. Da niko mi ništa ne može reći. Ne zalazim u to. Na, samo pričam o tome da me može boli kurac. Da mogu sam da sjedim ovdje kod divna. Imaš lažne odnose, lažna prijateljstva. Pare uzeo. 2 godine džabe bio. I nikoga ne voliš ovdje. Evo 3. godine. Sve što rekao, može toliki honorar. Evo može i manje, ali pare unapred. Hvala lepo. Jel sam jednu i drugu godinu bio ovdje džabe. To nas ne interesuje. Oj, Debra, nemojte se zaluđivati. Pare! Daj se, nemojte zaluđivat! Šta misliš da ja... Meni da su pare bitne, ne bi ja 2 godine ovdje bio bez para. Ti hoće, ona hoće od mene
svađu, agresiju, ružne reči. Da li hoćeš da kažeš da njoj dosadno kada se potrebno, kada je okej? Ne znam, Debra, zašto žena će... Evo i sad kad smo... Samo malo, jel ti stičeš dojam sad, kad smo se razišli, da želim ja svađu ili ona? Dobro, vidio sam kada ste imali onu svađu kod rehabilitacije, kada je bio onaj jastok i to, da si ti negde spuštao loptu. Stalno spuštam loptu. Pazi, juče se desi situacija gdje ona nešto zaključi, pa sve i da je tako. Ma, videla sam, 20 minuta pre toga si mi rekao, idi namesti posteljinu u rehabu, da legnemo, da spavamo. Jeste, rekao mi je. I ja dolazim, vraćam se, i ja nisam luda. Znači, mene ne može niko ovde da napravi ludom. Valentina, gde Valentina, može da potvrdi da je ovako stajao, Maja ovako sedi na stolu, on ovako i nešto kao krevelji se, smeje se. Nije istina, okrenuo sam se, pogledao sam u tebe. To je, ne! Lažeš kao pas. Ne mogu ovo lažeš. Ti si lažovčina. Kad bi mogli ja, pa ona, pa normalno. Lažeš sve o svom životu, tako i lažeš. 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 Debra, ovi me otjerala jeftinoćom. Jeftinoćom me otjerala od sebe. Ti si jeftin, kvaran, namazan godnima. Aj, skrešti se do kraja. Pišete se donji dom, poslednja opomena. A ja sam namazana čokoladom i Valentina, smiri se. Druže, šta je, ljudi, ovo? Žena priča da je namazana čokoladom i marmeladom. A ti godnima, da. Toliko, Darko, isfolirano, jedno jeftino, prisilno ponašanje. Žena je pokušao sam na sve moguće načine da nam u odnosu i u vezi bude dobro i skladno. Da, videla sam. Ja sam dao, ljudi, vjerujte mi, maksimum od sebe. Onoliko koliko je negdje, kako bi ti rekao, koliko u mojoj moći, ja sam dao. A to je da nemam nekako kontakt, komunikaciju sa ženama, da nemam onaj svoj u žargonu i one neke svoje zajebancije. Ja da... zbog njega nisam ovdje dolazila ni u kakav kontakt i znači bežala sam, doslovno sam bežala. Od Zvezdana sa razlogom, od Janjuša, od Bilala, od Marka Markovića. Zbog sebe ili zbog mene? Od Pece. Zbog tebe. Od Pece. Ja danas još ne prihvatam kao da uzmem ono da izdepiliram Peci ruku ili nešto. A čekaj, si ti to radila zbog mene ili zbog sebe? Ti si Liga. Zbog mene ili zbog sebe? To je velika razlika. Ti si Liga. Ja sam to radio zbog sebe. Ti si Liga. A ti si imao svu slobodu ovog sveta, komentarisao si ovdje što si hteo. Ti pričao da sam ja tebi nešto branila. Možda ti ja napravim 10 muškaraca s kojima ti imaš komunikaciju, da, jesam gunđala u nekim trenucima jer mi je smetalo sa razlogom jer se desilo što se desilo s Majom. On je imao svu slobodu ovog sveta ovdje. Ovo sve što pričaš ti si lažo. Pošto sam pričao ovo žena, pa ona je svaki dan meni frke radila. Priču da ti pričaš kao, ja, ona je htjela mene da ugasi, ona meni nije. Pa jedino koja je mene ugasio je on. Ma s čime? Ti mene! Šta? Ti mene! Koji ultimatum sam ti postavio? Kaže mi ovako. Pričaju ljudi po kući kako sam ja tebe ugasio, kako ti više nisi ista, ustani komentariši. Onda ja ustanem i kako kažem... Kako sam te ugasio? Onda ja ustanem da... i prokomentarišem nešto, ajde da ne bi sedela kao fikus tu. On kaže, aha, komentarišeš Bilala. Pa onda ne znam, ustanem i komentarišem. Anu Ćurčić, neka tema je bila, nešto sam tu rekla. Nije istina, Ivana me podigla, prokomentarisala sam. On se naljutio jer sam u svemu tome spomenula Zvezdana. Ti imaš kompleks od ovog čoveka da je to neverovatno. Ja sam njoj dao komparaciju. Ako ti meni zamjeraš što sam ja iskomentirao ljude koji su komentirali Maju, zašto onda, kako bi ti bilo kada bi ja tebi rekao zašto komentiraš Anu Spasojević, Milicu i Bilala ili Anu i Zvezdana? Samo poređenje! Ne, nemoj! Ja sam taj koji te potaknuo! Nemoj držati u sebi! Nemoj biti ugušena! Reci ono što smatraš da misliš o Ani! Reci, ja sam ti rekao onda, ustani, nemoj držati u sebi taj gnjev, bijes, neki isputavac se. Ustani i reci, protiv tebe imam to, to i to. Ma on me sputavao, Darko! Ne, nije istina! Ja, istina je! Ne, nije istina! E, istina je! Ne, nije istina! Ma to je zmijo bolesna, nije istina! A za stvarno mi je pričao drugo! Vjeruj mi, ovim postupom, ovim stavom, ovim ponašanjem, vjeruj mi, zgadila mi se. Laže sve što kaže! Vjeruj mi, Darko! Laže! Ja vam kažem, vjeruj mi, nastavljamo jednostavno, dalje. Ne mogu nekako, ne mogu nekako od nje, ali evo, valjda je otišao u pušionu, pa ću ti, evo, da probam barem ukratko. Vjeruj mi da sam joj potaknuo i sa rodnijem i sa mnogim ljudima ovdje da joj dajem i vrijeme i slobodu i potičem ju. Ja nju budim neki dan cijeli dan. Postepeno me udaljavao od sebe.
jer se iskompleksirao od Bilala. I od Bilala, i od Zvezdana, i od Janjuša. Debra, ima kompleks na sve muškarce ovde. Nažalost, to je istina. Evo ja imam kompleks. Postepeno si me udaljavao od sebe. Nemam problem dođem s tim. Na garnituru, sednem, on mi kaže, ustani, što si sela tu? To se par puta dešavalo. Pa kao, treba ti malo više druženja sa drugim ljudima, ovo ono. Jao, pa nisam ja budala. Ja sam predosetila da on hoće da mi prekinemo. Da on hoće da mi prekinemo. Dao sam jednu lani sa vrlo sličnim ponašanjem. Lagao me je da ne bi bila situacija kao prošli put, jer mu je reality u glavi. Daki, tamo. Daki je prošle godine radila ovo iz čistog mira i znala je da negdje sa osobom ovakvog tipa i kalibra kakva sam ja i temperamenta može dobiti uvredu, može dobiti svađu, može dobiti neke stvari koje su plus u realitiju. A kako ova, su to sve žene loše, a ti dobar? Ova gospođica neće sve žene dobar. Loše, a ti dobar. Ne, nije mi tebi. Ružu kupio ma za osnovu. Ma nisam ni ja dobar. Pa ti si kloša. Ma nema. Pa ti si kloša. Ma tebra. Ti si kloša. Ne, ne ružu, trn ti ne bi klošar. Kupio. Trn ti ne bi kupio. A da, ali si mi zato pravio dete. Trn ti ne bi kupio. A si mi zato pravio bebe. Pravio sam djecu, pravio i Maji, ja sam svakog putem pravio. Samo nikako da vam napravim. Pa to govori o tebi. Hvala vam ljudi, nastavit ćemo, idemo dalje. Pitanje za Tiho.